Da, ženo, ugasno za čas. Dobro jutro svima. Evo, šalje me žena u tursku radnju. I podmjeru. Hoću ja podmjeru isto završiti, ili ćeš sa mnom? Ja ću s tobom. Aha. Što? Onako i koliki je spisak. Znači, dva su ova spiska. Jedan je za DM, a ženo, što si pokvarila osivač? Nisam baja. Neće da vuče ništa, jer sam ga zalijepila. Eno, očistim ga, opet neće. Što ti je skosi? Pa oprala, sad hoću da se sredim. Moramo sušit sad. Ljubo, pogotovo što mi opada, znaš, pa gledaj. Non stop u ovom. Tino! Ženo, sretan ti rođendan i od mene. Hvala puno. Kup ću ti Mile u sivač, eto. Kad? E, danas. Bogati. Ja. Bravo, daj pet. Hoćeš Mile? Hvala Mileta. Ti. Može, hoći, Mile hoći. Je dugovječan. Aha. Joj, hvala Bog, ovaj ću dolo upadrom za pjart. Ej, čoveče. Super. Ništa da ja, hvala. Tursku radnja, ti se nađu sivač. Može. Imam je odma. U korpi? Imam je odma. Onaj, i vrećice uz njeg. I onda nema više ovo istresanja, nego ona vreca kad mi se napuni, baci. Da, jesi ti prala dok nisi, dok surla. Jesi ti njeg namjerno pokvarila? Nisam, boga. Nego moraš oprat, ova je ona kutica što se u nju skuplja. Ko kantica. I onda moramo oprat, neće drugačije da pere. I kakav je sad plan? Ja trebam šica. Tursku otići, pa onda... Kad ćemo u Penny DM? Joj, jesme, boga mi je obradovao. Ali mi može li sutra to čekat? Što moram rad? Može. Oprala sam kosu. Ne mrze, šalim se, ja ću porađivat, imam ja šta rad. Pa hajde ako uspijemo brzo, joj, ali se čuje cesta. Ja. A te neće biti ceste, još malo. Biće, neće biti tako prometna. Htjela sam u DM-u da vidim onaj, da vidim imalo na tečnu slitar dođe za pranje tepiha. Pa bi ja ne bi ja onaj veliki uključivala za bisel onaj, nego samo ovako da imam za... Ako ljudi produže Dijana radove, ja i ti ćemo na cestu, nije da neće biti ceste. Ili ćemo svi zajedno ude sa Jermomi. Mi smo otkazali stan, mislim, još uvijek radovi su unutar okova. Mi smo otkazali stan i bio je gazda i ovaj prijatelj koji će ući u naš stan su otkazali svoj stan, sve je dogovoreno, sve ide u kako treba. Ali ako radovi budu kasno na našoj zgradi, pa ljudi produže... Ne, pa to što ja ću reći ljudno, dajem ključa, ja moram ući na hodnik. Da, na puhivanje, na duše ja, ćemo spava. Bogan, pa onaj, nadam se da će biti. Trebam otići malo tam kod one cure. Pa nema, svana je sve završena naša zgrada. I ja. Prozor je očišćeni, znaš, ali dok su na onoj drugoj najlonom zalipljeni. Ne znam šta, ono, šta je hio, šta držao. Kažu priključci, onaj, za, mora telefonski ili nešto. Ma šta će mi otvoriti još... telefon, ja? Jun, tri mjeseca. Mi smo s 1. septembrom otkazali. A znaš da je ona cura nama rekla, vi možete dugoć pogledati. A cura nama rekla, to će biti i prije. Ja. Bilo je planirano 28.8. useljenje, a sad su pomjerili 23.8. znači i prije. A cura nam je rekla bit će to i prije, znaš kako ono rekla, ko da će mjesec biti prije. Ja. I hojde, mi smo otkazali. Pa zna ona, ona je onda inčinjen zadružena za one kuće. Otići vam još jednom do nje. Onda ako Bog da kad naručimo sebe ormar da nam ljudi pravi zakon koliko će on završiti, morat ćemo se iskjesa obovač, nema. Još malo. Kaže majdino, juče porađujem i imam osjećaj da samo s jednog mjesta na drugo premećem stvari. Begi, poradim ovdje, znaš, a tam naguram. Oj, babo, pojačaj mi televizor. Ljubim, mama. Ma ništa, onda hajde ti u Tursku, a stvarno nije mi hića. Ja sam kupila juče
malo za salate, hljeba ima. Pa i u Tursku će onak pa svašta. Ja. Meni sargeta, kafe, su oni... Kakve su supe bile oni turske? One nisu ni 0,40 mišćeni. Pa ima. Ja, onaj, pa mogu se jest, ali nisu nešto. Se jest. Pa ja. Makarone trebam uzeti. Ja. Parizer kakav. Uzmiš one parizer, spirale, salami. One male. Mesa. Voće, treba. Povrće. Ja. Nemaš ti puno, ti imaš još ove preparate kupite. Ja, trebam vak za higijenu i njoj kutiju hrane iz DM-a, imam higijene. I, lično, pisala sam tu, trebam ulja, brašna uzet, jedna dvije kile tamo u peniju. Ali nije hića, stvarno. Ti ćeš svakako kupiti parizer, koturke. Pa hajde, vi ćemo smanjiti s ovaj spisak, vjerovatno. Ja, možda ja, bude ja, vremena što? Da završimo danas. Pa što ja idem, ili ćeš ti sam? Koturke odo sam, brže ću. Jes, hvala, baš. Kafe mi treba. Ajde, vidit ćemo se, kasnije nastavit ćemo. Vidimo se. A ću tako i bez šećera. E, žena je snašla usivač. Ja sam tu imala sreda. To skupo. A? Ne moraš govoriti cijene, o plaho skupo. Nije. Onaj, i kestce moram odmah ću uzeti ono veliko pakovanje. Da imam dugo. Da sam vrati. Jel preko 300? Nije. Nije, e super. Još je sad snižen. Oj, ima ono više vrsta, to je vjerovatno onaj... Sad su i njeg napravili možda na onu kuticu, znaš, da istresaš samo. Nekom je jednostavnije, naku, nekom... Ma onaj dobri, jednostavni, uzmi. Ja imam takav... Na vrećce. U cijelogama kod kuće, vrećce, ja, taj Može. Milec, crveni. Mama donosila raznih, od kad koliko je godina, samo 20, donosila... Ovaj, ali nijedan nije bio dobar ko on. Na kraju njega donijela i stvarno je dobar. Vidi šta sam dobio. Dobio šta sam... obavijest od osiguranja svog. Ja? DAK. Da će kompletno preuzeti liječenje mog parodontitisa. Nemoj. Ja. Kaže, dobili su obavijest od doktorice. I kaže, oni su informisali doktoricu da će preuzeti. Kaže, da će praksis, doktorica, izračunati troškove i direktno njima poslati. Pa to ti je... Kaže, da je u slučaju da, je pre, da nije provedena liječenje ili prekinuto, da informiše. Za desni. A to je, ja. To je to boljenje desni. Da bude sve top, žena. Hajde, onaj, vidi što sam ti kupio. Kako bude. Jesam ti nešto prekinio, nisam? Nismo završ ovaj usisivač. Pa hajde. Ne mogu ja odavde. Pa ne, samo ti prelista, ja ću pokazati šta si našla. Ovaj znači, evo ga. O, dobro, ja ću pokazati to. I imam... Što znači? U bijeloj boji. Točne. Nema mi mjesta, ne mogu snimat. Pa nema veze, snimala si malo. Na mobitelu. Jesi prelistala ga? Aha, sad ću na brzinu, sad mi odbrojava, dale. Znači, u bijeloj boji ja... Bijela mi je najljepša. Ovaj znači. A šta je sa crvenim? Pa sve jedno nekako ljepši, a ono je crveni skuplji, ne znam zašto. Pa zato što je njihova to, ona tradicionalna boja. Znači, on i stavila sam kestce u... Nešto ti žena tiho pričaš, pa jačaj se. Nisam još jela. Ja tega čujem. Aha, stavila sam dva puta u korpu. Ovako dođe maks. Maxi box neki, 16 plus 8 kesa, kutija, znači vrećica. To je to. Sada zaustavim ovo. Zaspala, jel? Ja, bila se probudila i
Bilo mi je naopalo, oduzmijem na kasi ovog da soka. Da ti vidi, bogat, kako ću zaustaviti ovo? Haj, sam će se zaustaviti, pa nakon ja imaš me ovdje. I zaboravim uzeti. Bila gužva, no propusti, jedna 4-5 osoba sam morao propusti, jer su mi puna kolije. Kod njih je dobro, ona, ja volim uvijek ranije otići, nek se odšao prije. A tako, taj sok ima bez šećera, kod njih. Ovako, nemoj ti ima. Šutni taj cilj. Neću. Krompir. Bilo je vani ona, u onoj vrećici mrežastoj, ali mi čini staro mi nešto izgledalo. A, pa a ja dođe već velika vrećica. Prošao. I bio je čak i mlađi od toga, onaj skroz bijeli. Da vidim šta si. Standard ženo, ali je baš Kile. Dobra bila kupovina. 2 kile. 2 kile. Možda cijena ima pošte kila, da vidim. Na naljepici piše pošte kila filera. Kila je 7,99, 8 eura. Ok. Šta je ovo? Nešto je 16 teletina, kila. 2 kila. Super. E, da. Nisam tijel banja lučki jer su mi prestni. Zaraštilja. Ja, a dobro. I non stop smo jel dosadili se mi. Uzao sam malo te brajlovića, ali tako su. A bog me, oni su činim se 10 eura i ovak. 800 grama. Nisam račun uzao, ne znam. Gdje smo mi nakupovali jednu 10 eura su bili? Dole u Normi. Čevati još jedni. Pa super, ovo zgrabiti hljeba kad krenemo tamo. I to, uf, može nam biti. Šta je ovo? Nešto ku kajmak mi izgleda, jer sam okret u gustoj. Gdje otvori? Ovo je 10 eura. Ja tegla. Gdje otvori? Pa znaš da je kajmak inače skupa. Tu mi piše za mazanje da je. Sa kakvo je? Škaškić. A ja šta je? Gdje pa prstom eto dabiš. Hoću. Ne mogu, imam nokte. Ajde. Onaj... Mirše mi ono ku kajmak u vajkrem. Znaš šta sam prvo mislila da je majoneza? Probat ćemo. Murovi dobro. Salama. Crvenovu nisam da sam nije viđala. Bilo one što smo poli uzimali ranije. To je, ovo je njihova. To je slovenska. Aha. Nije, to je Ptulj. Aha. Perutnina, kako? Ajmo se na slovenskom Ptulje pile, koko. Šta znači to je? Ne znam. Uf, šta je ovo? E tu ti je 10 komada kotleti teleći. Znaš koliki je? Nemo pričat! Ovaj mora to vidjet. Mi smo ovo jedno ime pobjel. Non stop uzimali. Uf, samo son i biber, ništa ne više. Kad ćemo? Kad završim flasteše. Može. Super. Ovo je s kostima, ono, ovo je jes super. Jes me namučila, ni trotovar, ono, i zemlja teško. Pa ima jedna 40-50 kila, ono trotovar. Mm. Znači, prsti me boli, podlaktice. Uglavnom, ti si s njima gotovo završio okolo. Trotoare jesam postavio. Imam sad da naspem i da sitni naspem. Prvo krupni, pa sitni, pa flaster. Neću možda danas stići. A to je 2 kile teletine sa kostima. Ovo ništa nije skupo, 17 eura. Ovo sve. A da nisi pravići koliko je ono? Jesam ovo rekla 71, čim sam vidjela... Kila, Dijana, nije... A kila je 16 eura. Ovo je znači 17, isto preukusno, ono, teletina sa kostima, šarena. E, ovo ću vam vala skrati, dobra, možeš se i pržiti, kuhati. Urano skontak, ovo i ovo zaraštilja. 2 kile. Od sad sam tebe čoveče šaljem. Krijuca začinjena. Kad dođemo kod ove... Ona su 4 nešta, mislim.
Kad dođemo ljudi kod onog, ko puno je naroda, uvijek je red. Iza nas, neko ispred nas, i u onoj mjesnici, i sad konta, šta ćemo, kaži mi najgledaj, šta ćemo? Pa sad razmišljaj, pa koliko ćemo, 2, 3, onda bubneš otprilike. Onako, kad ideš sam, kila je 5 eura, ovdje je 2 kile. Samo u kestice rasporediti. Ja volim krilca s roštilja daš. E, tu ti je komad, plečka, kako? E, ovo su sučukice. E, tu sučukice onda. Ja, sučukice. 2 kile sučukica, malo ljučih. 15 eura je kila, 31 eura je ovo. One što smo pekli, što sam vam pekla. Ja, one su dobre. Ja. Samo su ove možda malo ljučije. Onda fali još za ljevinje što sam kupio komad, tu i kasnije negdje. Eta, mam, hoću, onaj, znaš kakvi su bili ukusni, imam onaj, one lepine za onaj burrito što sam zadnji pravila. Sa jogurtom i mesom. Yes. E, to ću me obratiti su. Lepine. Aj, meni u auto cijelo vrijeme onaj mirisao. I meni se argeta s lepinama mirisao. Nisam mogu argete i mirisao se. Argeta, ja. Ali meni to išlo, ovo, taj miris. Prvo, znači, najđemo na njihovu tu pekaru i onda ne možeš obić da kupus. Hoću ko neku čorbicu da napravim ju. Kako su ga upakovali. Imran bi ga jeo. Taj ja. Kupus. Ja. Kako ljepše voće. Sve friško, sve lijepo, veliko. Ovo su aprikoze ove male. Ej, konačno one obične. Super. Ja da nisam ljubičaste. Imaju mi drugačiji ukus one. One sa ljubičastim obručem gore. Kruškica, šta je uga? Ispala da je. Ispala, podarala se kjes. Mild, super. Ajbar. To je oko 4 eura. Na onaj kurižin kreker ovaj sebi namazat. E, ne znam, ne ima. Joj, što Imran jede rižine krekere. Ja sam njim kupio i kukuruzni. Jer je govorio rižni da smo kukokice. I mlati jede. On uvijek navadim u čorbe, on izvadi sebe, ono jedna jede. A stvarno jeste ukusno. I hranimo, ono, zasiti. Sad neki kažu da je to isto u kuhljeba, da to se jede kad si na dijeti, možeš jedan pojet, dva. Pa pomažem ja se bargetom kad sam gladna njega. Pojedem, pa... Šta bude? Patlidžani, viš kakvi su friški. Čudje hoće, povrće, mrkav, pa tamo, sam ti rekla. Patlidžani su neki mali, ali su unutra bili, sigurno su bolji. Jer oni su se nešto brzo omekšali, oni su bili s polja i sunce udara im na polju. Mogu opet napraviti ono kuhanje, neki dan što sam pravila onaj gulaš i urezala njih. On se istopi ovaj patlidžan. I bude isto onaj, kak se zove? Isto bamlja. Ja. Ima ukus sličan. A jesam ja dodala isto u kestici onaj začin za gulaš, on je dobar. To ću kupiti u penju. Paprike. Špic. Krastavci, ovi su najslađi, mali. E to su oni standardni kubosti. Oni zove ovdje mini, mini krastavci jer su njih i oni ogromni, sve krastavci. Ja. A ima i onaj Dijana, piše za njih da je za salate, a ima i drugi, oni što zovu koslani, znaš, ni debeli. Mali. Ja? Što pucaju. E, bili su i one, ali nisam htio. Prošli put sam ja ne uzeo. Ovi su ukusni sa korom. Jesam kraje da otkinem ti onaj... Koliko je sam? Bila je veća ona glavica, isto kupusa ona velika, ali mi nešto ono... Moraš baš dobro očistiti malo zemlje. Ta mi nekako ono urednije izgleda. To je romana, kako je zovu, a ona je kopsala. 4,49 ovo sjele. A pošto je bilo peniju kad smo uzeli zadnji put? No, ne sjećam se. I tam je na akciji bilo pa smo uzeli. Isto ovako, Golda, ja, ti si jednom kupio kod Turke i onda smo mi vidjeli tamo 700 grama ima. E, to je 5 eura, jel? Ja. Jel 4,5? Pa, 4,5.
ovaj, isplati se nego na manja pakovanja. Dobar si, banane. Ja sam kupla juče, tako su lijepe izgledala, ali zelene isto bunda. Ali nisu uopšte slatke. E, vidjela sam, imaju ovaj recepti na oni kratki, znaš, kad izlaze. Tako malu tepsicu. Mislim da se peče, ide u dvije banane. Tu ću probati sajnu jednu napraviti. Ide kikiriki putera malo i kakao. I samo tu ispečeš i budu ko brownie. Oni kolači ispadne. Ni brašno ne ide, ništa. Neko stavi jaja, možda ne staviš. Da viš ovakvu viljuškom kad pricne ono, ono mehko topi se ustima. Moram probat ono da vidim. Prvatno banane, šta samo će tu? Samo kakao, banana i kikiriki puter. A možeš ti dodati, o tu puklati kesca od ovih kruški. Ali kako su dobre, nice. Žute se. Mirišu. Takve smo mi imali kod Omerata, iste. Joj, a ja sam kod Edina kupovala one, što dođu u onoj korpici bijeloj, znaš, one, pa one pucaju. I znaš, so... njih mora, oni imaju posebno prijetku veliku sa korpicom. I nju moraš lagano ono skinut, znaš, ona, one su mehke, ja, pucaju. Aha, isto ko ono što si kupovao prošli put. Jesam. Rafaelo si kupovao, sad je ovu... Sad sa kikiriki. Nešto sa kikiriki, ja. Ne ima plazma, drugi plazmi, samo ta. Ne ima veze, ajde. Čudo ne... E, znaš evo, šta? Ima, kaže, ova prodavca gdje mi idemo, taj bereket. No, ima da. Negdje ispod veliki bereket, kaže. Mm. To je vjerovatno ono kad smo mi jednom dole, kad se siđe malo, pa kod onog mozga, kod Kauflanda mi žije nekom spomenem, ne znam. O, lako je to naći, navigacije. Uglavnom veliki navigacije. Kaže, nema šta nema u njemu. Kafca. Uzeo sam jednu. Nek se, ajde. Ideš mi tamo često. Argete sam više uzeo jer svratim džabi u rijeve uzimam kasnije, nestane. E, nije bilo pileće supe, samo ta, znam da ti to... Pa ja njima to... dok namažem, ujutru jedna mi treba. Znam da nešto, ne voliš baš to... Ja ne volim, ja juneću, već... ali nije na veze. Dobro se. Znam da ja ne stoji, ali nema. I što sam neki dan, kad sam pričala sa ženama, i stvarno jest, ono naše vrhnje za kuvanje, ono brzo i fino, kako je ono ukusno, pa... Ona, koliko su naše proizvode, što smo mi navikli. Ma navikli. Ona, umala za kolače, pa ona dole, halta, kako se ono zove, pa to ono je ku kamen, kad napraviš ono, sam dodaj voća. Zato što djeca neće parizer ovaj, neće ona je njihov. Navikli. E, nek se mi ljufke uzeti. Uf, ove paprikice. Jesu dobro. Kaćemo njih. Dobro, ja ne smijem sad umakat, oj Bože. Ne smijem, još si jednak super. I ovo ovako ti otvori, što je to tako debelo, a lako? Ponijed, tamo kad krene. Nema tu dva reda, jedan, vjerovatno. Pa i babu, to su mali neki, da okrenu. Četiri mini, ja. Aha. Ja mislim da su one bile... Pa ne ima neobične plazme. Sam kupovala kad sam bila dole ja. Sad ću ja ako Bog da kad njoj počne hapice praviti sa plazmom, ljevenu ću tamo kupovat kod Turke. Ima ja mislim ljevena. Naći će me. Makaronice. E ovdje sam ja stavila, evo si još sitnije. Ti. Ovo mi je najlakše vam za večeru i volite. Ove... Samo troje su bio, tri komada sam uzeo, nema više. Spiralne. A ovi tamo mali puno. Te drugi. A ja ove najviše kupujem. Ja najviše ove volim, a što sve makarona ku makarona. Ja kad bi sebi zaspala uvijek ove.
ove sitne, znači četiri, imamo prošli put jedno dvije i ostalo. Da to je jeftino. Stvar po euro. Po euro. Znači dvije ove. Eh, jufke, super. Če više naše, ne znam. A gdje su bile? Na onom gdje je meso pored dana, pored janjetine dole, u tom frižderu. Gdje je riba prije, ono gdje stoji ja. Dole, tu na dane. A nešto čiste, onaj gore veliki frižider gdje su sireni. Nije, brate, bilo kad sam pravila onu baklavu, pa mislim, dobra, ona ispala, ali nije mi ova jufka naša bila. Nego one... Šta hoćeš opet za baklavu da imaš? Suha mi nekakva i... Ima... 20, nešta, 28, 9 dana do... Može ona stojat, znaš, stoji onaj kod njih tako. Ali onaj, nek ima ovako na brzinu, mogu sirnice ili nešto napraviti, znaš. Paradajz mašala. Koliki je. Jesi ti ogladnio sad? Nešto će mi peći. Ma, moram jest. E, tu i komad za samljet. Super, 12 eura kila, 22 eura je ovdje. Ima malo i masnoće, znaš. Bo crveno je ono, a malo ima primjese, znaš, ljepše za samlje. Prošli put uzeli pomlado je bilo, me bilo žao. Žao bilo mljet. Ali pa ja ne to je za tržit, znaš. Ja, skupo. Ali je ukusno bilo mljeveno. Mi imamo onaj... I ono što smo mi pretirali s bijelim lukom kad smo miješali, ono što ti kažeš, osjetilo se na janjetinu. Jest ono dobro bilo i ćevapi i pljeskavice. Ja, mi smo ono pojeli onako u onim pljeskavcama. Pa ne, bez obzira što je, kad kupimo ovako u kesici dođe, na primjer, one pljeskavice ili ćevapi, ovi ovdje, njihovi, nije, ne, ono... Hajde, može se ono zamazati salatom i... Ali da samo ovako uzmeš tu da jedeš, ne valja. Nije dobro. Ovaj, uglavnom ti sad ideš tamo, znači nećemo danas, jel? Penny, dem, može sutra. Može. Trebam ja onaj, ovih dana otići prošetat do Tedija. Isto da vidim onu tašnu. Za bazena, za plažovu, da mi hladno ostane. Imali smo mi prošle godine, ali smo ostavili dole kod kuće sve. Možda, ja da čekam da probam ovu. Možda donijeti kašu. Hajde. Da vidim šta je. Ovaj krem nešto. Hoćeš ti? Ma neću. Pa daj, ajde, ako bude, sad ću slepinu, pomazat na lepinu. Isto kajmak, jedno da splaviš. Slano nešto. Ej! Kremasto, uff. Od sad ćemo ovo kupavati. Dobro, jel? Predobro. Isto uzdenka otopljena. Daj, ajde, to drugu kaškicu. Boga mi jest. Malo, malo. Pa malo. Sam da i ja. Isto Zdenke kuda je koji stopio. Predobro. Baš čudno. Pa isto Zdenka, samo isto tečno. Isto Zdenka, ja. Kuda je ko Zdenke. Bila kao da je miješana Zdenka sa kajmakom. I malo posoljena. Malo. Slano, dobro. Bogam, predobro. Eto ljudi, znači ovako... Kupite, probajte. Puk, puk. U turskoj radnji. No, ja sam prvo mislila kajmak ili neki jogurt kad si donio. Hoću ti reći, bila se probudila, ali vidim ja još ono, spavaju se i ninala je. A što mi izađe predobro ovo gnijezdo, sad kad ga raširim, da vidiš, ajdine, ogromno. Pa nije, to je tako, vidim ja, tako ja živim. Nije mjesta. I nije, nego njen jastučić, to ja samo izvadim njoj, tu stavim i da se igra, kad joj dotuži u ljulji. Joj čoveče, toliko sam uzbuđena, još piše da će on sutra doći taj usisivač.
da bi on mogao sutra doći. Pa nisam ti ni poručio, žen. A sad ćemo. Zavisi od mene, hoće li sutra doći. Hajma sad. Podne već da jedem i da izlazim. Ja sad hoću, će, poručit ću u stvari sad. Danas su djeca nam do jedan. Ja ću kasnije nekad možda izaći malo s njom šetat. I eto. Vidimo se. Vidimo se, ljudi. Ćao. Ćao. Ovako sam imala kod kuće jedan multipraktik davno, ali mama i ja mljela mesa i valjda ovako žlipa dobro paste koji ima ove mašine. Ovo smo ubacili i kako smo se mi navale da ono prođe, ono je puklo. Pukao taj dio. Tako da ni zašto više nisam mogla koristiti tu mašinu. Baš taj glavni dio što mi je okretalo i tijesto i sve otišao. Dobro je ovo, prošli put smo se baš ispatili, nije htjelo da uđe. Sad treba malo jače, mi smo se bojali slonića. Nisam samo jednom je upotrebljavala sajdinom, pa ne znam baš. Može ono biti ove loj, što mi kažemo loj, ali ne smije biti ovako ovo, malo tvrđe. Da uzmem nešto. Evo tasno ću sad pogledati ispod. Sam da mi je završi da mi se dijete nije probudilo. Šta imam, one ti ne moliš te od juče, one. E sad ću samo da ovo završim. Čekaj, nokic? Napravit ću vam makarone, imaju i ove lepine i ugrijat ću vam makarone, one s mesom. Šta je, ne nastavit ću ja. Bebu. Eto, super. Može pić. Ovo je dovoljno otprilike za jednu porciju kad nešto pravi. Ne valja ni puno kad stavim, onda kad se meso odledi moraš ga nekako naći način da iskoristiš. Thank you.
Ljubi, mama, staj Biro. Ma staj Biro. E, gledaj šta mama radi. E, ti gledaj šta mamica radi. Mhm. Čekaj da te mama obrši. Šest. Od prilike ovih kesnica mi je izašlo. Od jednog komada. Tu je tu. Tu je moj mali pomoćnik. Uvijek bolje sluša ovako unesem Ljulju u kuhinju i da gleda šta ja radim. Eto, čao. Oh ne! Pak poleti! Ok, to nije ništa bilo. Opet ću! Kako skače!